Otac i sin, kako se zovete? Ja sam Aleksandar. Ja sam Luka. Dobro, Luka, prvo tebe da pitam, jel znaš da voziš ovu bubu? Znaš? Baš si me sad iznenadio. Aleksandre, evo, najpre da krenemo, humanitarna akcija, humana jedna ideja, pomoć malom Mihajlu, sve ćemo učiniti da pomognemo ne samo njemu i ostaloj bolesnoj deci. Ovo jeste kap, ali nekako ćemo stići do tog mora. Da, pa naravno, mislim, ova organizacija je baš lepo smišljena i celokupno je baš kako treba. A ideja je sasvim super, tako da smo se kupili da pomognemo malo Mihajlu koliko može. Je, tako je. Aj sad o automobilu, da te pitam, buba, koliko je stara? Buba je 1975. godište. Kod mene je oko 3 godine. A od podržavanje, ja sam uglavnom. I... Ovaj, 75. godište ne bi joj dala ni 10 godina na osnovu ovoga kako izgleda. A šta je ovo gore na gepeku? To je isto ovaj mala buba na pedale dječija, isto je 80 godina negdje. Isto je od metala na pravnje. To je jedan od redkih primjera koje možete naći. Luka, ajde da te pitam nešto, kad porasteš i kad dobiješ vozačku dozvolu, hoćeš da voziš tatinu bubu ili ćeš da kupiš nešto modernije možda? Voziš u bubu. Tako je, vi ste zaljubljenici u ovaj automobil, je tako? Pa ovo jeste... Gde se menjuju brzine, daj pokažem. Prva, druga, treća, bravo. Svaka čast.